Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011 407 1255 i 061 1766 029. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiscelenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričam ovo radi reklame, našao sam stvarno čoveka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me je oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoiscelenje Regenesis 011 233 9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, jer ja da nije istina, ne bi to pričao. Stvarno mi je mnogo pomoglo i ja bih mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko. Dobar dan, sretan badnji dan. Ja sam sigurna da ste svi, većina vas, barem oni koji ne rade, u svojim toplim domovima i da pripremate tu lepu trpezu koja je za badnji dan tradicionalno posna. Gospodin Jordan Kostadinov sa nama je ovde u studiju i danas ćemo pričati o onome o čemu bi trebalo češće pričati tokom godine, a to je preventiva, to je rešavanje problema koji vas možda muče godinama. No, evo, šta je danas naša ideja bila? Ideja su bili stariji sugrađani i njihovi problemi u smislu izlaženja napolje, klizavog, nepristupačnih prilaza i svega onoga što može da im predstavlja problem, pa čak i da odu na pregled. Zbog toga ordinacija Regenesis izlazi u susret takvim ljudima i odlazi u takozvanu patronažu. Jeste, najpre da pozdravimo naše gledaoce i prijatelje i potencijalne pacijente, da im čestitamo praznike i one prošle i sada ove predstojeće, znači Božić pre svega, i da im poželimo sve najbolje. Međutim, treba da potenciramo da treba i da se potrudimo malo, znači da bi bili zdravi, odnosno da bi bili u nekom tako harmoničnom stanju, kako mi kažemo, trebalo bi i mi da se potrudimo. Tako je, ne možemo da očekamo da će sve doći samo od sebe. Evo, dakle, ja sam na početku rekla kako jeste problem, pogotovo čak i vašim stalnim pacijentima, kada su mećeve, kada je ne... Onako... Pa mi imamo tu patronažnu službu, imamo te pokretne stolove. Ja u principu idem uvek kad treba. Mislim, bez obzira na vreme, dešava se da su ljudi teško pokretni ili se boje da se kreću ili su teško pokretni. Međutim, u ovim uslovima se praktično se tu javlja i strah kad postoje, pogotovo kad postoje neki problemi, bolovi, deficiti pokretljivosti i neka bolesna stanja. Ljudi se jednostavno boja i ima i zašto da se boja. Tako je, ima razloga, ima definitivno. Ono što je današnji dan će karakterisati, većina ljudi će provesti dame, recimo žene, pola dana pored šporeta, u spremanju posne trpeze, tu će biti bolne kičme, bolnih oteklih nogu, tu su i muškarci koji tradicionalno unose badnjak. Dakle, sve ono što može na kraj današnjeg dana da im bude onako veliki problem, to je kada legnu, trni, boli, nije prijatno, ne mogu da se nameste. Šta su uzroci takvog stanja? Pa uzroci su problemi sa mišićno-skeletnim sistemom. Uzroci mogu da budu neurološke prirode, što znači da potiču iz centralnog nervnog sistema ili, ajde da kažemo, i perifernih nerava, a mogu da budu i posledica tih nekih patoloških stanja na mišićno-skeletnom sistemu, pre svega na kičmi, na zglobovima. Znači, to su takozvane neke fibromijalgije i ona reumatična stanja, artrotična stanja i tako dalje. Tu je, ako krenemo po tim medicinskim terminologijama, možda na stotine različitih dijagnoza. Međutim, u suštini, to se svodi manje više na slično. Znači, prosto su to poremećaj u neka disfunkcija u mišićno-skeletnom sistemu. Znači, nisu u funkciji zglobovi, kako treba,
kao posledica patoloških promena ili kao posledica nekih trauma, nekih povreda koji su se desile ranije. Treba da potenciramo da te povrede koje se dešavaju, recimo u mladosti, čak i u detinjstvu, se kasnije ispoljavaju, pogotovo ako se ne saniraju kako treba. Naš organizam ima ogromnu moć regeneracije i prilagođavanja, ali zbog nečega se to pogrešno stanje, kako da kažem, upamti i posle kad u nekim situacijama takvim, kad je organizam opterećen, pogotovo u onom takozvanom trećem dobu, sve se to na određeni način ispoljava. A najčešće i nije sanirano u detinjstvu kako treba i najčešće se i ne... Aha, dobro, to je malo prošlo, malo je bolelo, malo je bilo modro. Pa u detinjstvu je opet ono što smo rekli, znači u detinjstvu je ogromna snaga, mislim, ono, životna snaga, snaga života jednostavno, i tu je ogromna energija, ispoljava se ogromna energija, ogromna moć regeneracije, moć prilagođavanja, znači u detinjstvu i u mladosti prosto sve što boli mnogo brže prođe. Kakva god da je povreda, mnogo brže se, mislim, i podnese se. Ali, evo to što kažete, ostavlja tragove ukoliko se ne sanira kako treba i ukoliko ne obratimo pažnju. Vrlo je bitno da obratimo pažnju. Evo to se odnosi pre svega na recimo, evo, na sportiste koji su ekstremno opterećuju svoje telo i onda se kod njih javljaju neke, recimo, naznake, pa i na, evo, ove rekreativce. Ili ljudi koji rade određeni posao i tako dalje. Tu je problem, recimo, određena grupa mišića, problem treninga ili ono aktiviranje određenih samo delova tela, grupe mišića, određenih zglobova, prilikom radnog angažovanja, znači krećući od tog posla sedenja, ono slabog kretanja ili poslova, recimo, evo, u prodavnici ili na liniji, neko i tako dalje, upotrebljavamo vrlo mali opseg mišića i vrlo neke jednolične kretnje i ono koristimo samo određene mišiće. A iz tog stanja skloni su da potrče recimo za autobusom i tu onda nastane problem kada se iznenada aktivira. Pa iz tog stanja jeste kad nismo zagrejani, kad se ne osjećamo dobro, mislim, kako da kažem, mi pod dejstvom određenih nekih emocionalnih stanja preteramo. Nije to samo ta situacija kad trčimo za autobusom. Postoje i neka emotivna stanja u datom trenutku, pa onda mislimo da imamo snage više nego što treba. To je kao, to je neko stanje euforije, znate. To je kao doping situacije. E sad, mi mislimo da možemo i stvarno imamo, ali postoje ograničenja koja jednostavno postoje limiti na našem organizmu. A to se potiče toga što ne poznajemo dovoljno sopstveno telo. To je definitivno. Pa to jeste jedan od razloga. Prosto ne postoji ta kultura dovoljna i svest, odnosno samosvest. Znači, evo i kod sportista. Uzmite istrenirane sportiste koje, recimo, zbog neke povrede ili zbog čisto odmora, evo sad su praznici, nekoliko dana, recimo, za njih nekoliko dana je velika stvar da nemaju intenzivnu fizičku aktivnost. Znači, oni moraju da imaju svakodnevne neke fizičke aktivnosti, ne mora da budu toliko intenzivne kao što su treninzi, ali bar tu negde približno. Čak i ne mora da rade, i preporučljivo je da ne mora da se radi ono specifično, znate, u njihovom sportu, ali opet da angažiraju svoj organizam, ono psihofizički. I sad, posle toga, posle mirovanja, prosto se na određeni način opada forma. Zato su problem povrede. Da, tako je. Vrlo veliki problem su povrede i, kako da kažem, nepravilno ili neadekvatno tretiranje tih povreda. Sad, u tom kontekstu možemo da kažemo da mi mnogo brže imamo drugačiji pristup i mnogo brže i mnogo efikasnije saniramo te povrede. Ja ću samo reći gledacima 011-285-2528, javite se u program, postavite pitanje, a vi imate i sportiste koji vam dolaze, upravo evo da se nastavimo na ovu priču. Dakle, definitivno sportisti dolaze kod vas. Pa, sportisti dolaze. Sad, problem je kod sportista, kako da vam kažem, prvo ne prepoznaju ono efektivnost i ne prepoznaju prosto kvalitet, različitost onoga, ajde tako da kažem, toga što mi radimo, sa jedne strane. Sa druge strane,
to važi i za sve manje više pacijente, jer pod pojmom recimo masažni tretman ili hiropraktika, kiropraktika ili evo manupresura, akupresura, podrazumeva se sve što ulazi u taj, u taj, kako da kažem, u tu oblast. Međutim, vrlo je različito. Različiti pristupi, različiti pogledi i različiti tretmani. To je sa jedne strane. Sa druge strane, postoji tendencija da mi lako rešimo problem, znate. I stalno izlaze, evo sad sam čuo, postoji neki čovek, ne znam gde, u Makedoniji, u južnoj Srbiji, koji, ne znam, čarobnim dodirom za pola minuta rešava ogromne probleme. I mislim, ja sam proučavao razne stvari tokom mog života, čak i one legendarne duhovne učitelje i u istoriji. Nisam tako nešto uopšte do sada sreo u životu. A osim, evo, kad je u pitanju Isus Hristos, sad to mislim možemo da dozvolimo, odnosno da prihvatimo da je to bilo tako, ali samo u njegovom u slučaju. E sad ovo prosto ne može, znate, prosto lakše vam je da idete kod lekara ili kod nekog iscelitelja, on vas dodirne i vi ste gotovo. To nije moguće. Izađete zdravi. Tako ćemo biti realni. Ili da vam neki čarobni napitak ili tabletu i onda vi to samo ležite kući, pijete i onda ustanete i trčite. Ili u ono krajna varijanta idete na operaciju, mada se ljudi boje operacije, ali opet je drugačije. Kaže sad što ja da se mučim kad može tako, znači opijume. I tako pod dejstvom anestezije ja ću posle da ustanem zdrav i čio i nema nikakvih problema. Znači, prosto to je ta linija manjeg otpora. Treba da shvatimo da mi smo aktivni učesnici u našem zdravlju ili u našem isceljenju. Zato je naša maksima svako isceljenje jeste samo isceljenje i naša osnovna orijentacija ili osnovni postulat je da mi prosto svi naši tretmani, znači ceo naš program i svi naši delovi programa i svi naši tretmani, posebno pojedinačno, imaju za cilj postizanje tog harmoničnog stanja između sfera ispoljavanja ljudskog bića, znači sfera tela, sfera duše, sfera duha i podsticanje i održavanje tog stanja samoiscelenja. Šta to znači? To znači da pacijent mora aktivno da učestvuje. Mi imamo vrlo često takve probleme, mislim takve slučajeve. Evo sad, recimo, baš idemo na te patronažne posete kod dvoje, ajde da kažemo, starijih osoba, koji prosto su ušli u neku tu, a i mislim primili su te raznorazne, kako da kažem, dijagnoze, objašnjenja da je njihov slučaj nemoguće da se izleči, da je ovako, da je ono. I sad čovek uđe u neko to psihičko stanje i jednostavno prihvati to. Moj slučaj je takav, može meni samo malo da bude bolje, ali ne može ovo da se reši. Prvo, drugo, znači ja sam u takvom stanju da se slabo krećem, pa onda treba neko da mi pomaže stalno, pa ja ne mogu, pa mene boli, pa ovako, pa onako. Znači treba da se shvati. Evo, ja sam prosto, ne znam, sad i po dva pričao recimo sa tom gospođom, prema mojoj proceni i prema svim situacijama i prema objektivnom stanju. Jeste, prema objektivnom stanju koje vidimo. Prosto, mislim, sa njom rade i drugi terapeuti koji su u sklopu našeg centra. Znači, prosto vidimo da ona u stvari može, ali ona na određeni način neće. Sad to neće, nije ono da ona stvarno neće. Ona hoće, ali postoji to neko... Da li je to neka blokada psihološka? Pa postoji psihološka blokada, to je sastavni deo bolesti. Znate, kad ste u teškom bolesnom stanju, recimo postinfarktnom stanju ili neke od ovih dijagnoza kao, evo, uključujući fibromijalgiju ili evo te raznorazne artroze pa i reumatična stanja, diskus hernije i tako dalje, i onda vi jednostavno prihvatite tu dijagnozu, progooglate malo tamo vamo, pročitate da je to nešto ovako, onako, hronično, što znači odražavamo ga kao biljka do kraja života, a ne možemo da ga rešimo. I onda jednostavno prihvatite tu neku psihozu da ste nemoćni, da vas sve boli, da ne možete da se kretate.
a sa druge strane i bojite se. Znači, kad postoji bol, onda se prosto bojite da ne pogoršate stvari, znate. Onda treba svakako da se konsultujete sa stručnjakom u vezi ili sa stručnjacima u pogledu toga, znači, zašto i kao posledica čega je bol. Vrlo često je bol pozitivna, u smislu, bol je uvek pozitivna zato što nas obaveštava, upozorava i tako dalje, i ne treba da idemo direktno protiv bola, nego treba da rešavamo, kao što smo više puta rekli, uzrok, znači treba da rešavamo praktično stanje. Međutim, bol se javlja i kao posledica nekih pozitivnih procesa. Recimo, evo, kad vežbate, vam je naporno, ili kad nešto radite, ili kad vršite određene kretnje, evo, pričamo konkretno o mišićno-skeletnom sistemu, dugo vremena smo mirovali i sad odjednom krenemo da trčimo, skačemo i tako dalje, ili da radimo neki posao koji iziskuje aktiviranje mišića. Jeste, aktiviranje pojedinih grupa mišića, znači više da klečimo ili više radimo rukama i tako dalje. I onda sledeći dan nas boli. Sve nas boli. Međutim, treba da shvatimo, to što nas sve boli sledeći dan, jeste, znači to se gradi mišićna masa. To sportisti vrlo dobro znaju. Znači, prosto treba da shvatimo i ljudima treba da se objasni da to nije patološki slučaj, da je to prosto jedan proces regeneracije. I u slučaju tog procesa regeneracije i uopšte u procesu iscelenja, prosto stvari se ne dešavaju onako. Mi smo svi skloni da verujemo da to sve treba da nam bude prijatno. Mi treba prosto da idemo kod lekara, da legnemo i da uživamo i da se probudimo zdravi. I da se probudimo zdravi, ili da nam daju neki čarobni napitak pa mi da budemo zdravi, a da nas ništa ne boli, da nam ne bude uopšte neprijatno i tako dalje i tako bliže. Sad zamislite, vi imate prehladu, imate unutra viruse, imate, recimo, evo, formira se šljam, znači ono, organizam se brani, reaguje, brani se, pa čak se javljaju i raznorazne, recimo, dijare, čuda, sve su to odbrambeni mehanizmi, pa i temperatura je odbrambeni mehanizam, znači treba da se prati do određenog slučaja. Sve ove manifestacije treba se prati do određenog stanja, znate. I dijareja nije toliko strašna do određenog stepena. A ovo što nam curi nos i tako dalje, znači mi ne treba da zaustavljamo to po svaku cenu, osim u nekim drastičnim slučajevima. Znači, organizam se brani, na određeni način reaguje, a mi to, pošto nam je neprijatno, mi to jednostavno želimo da zaustavimo. Sad, ne postoji način. Znači, to ne može da izađe na prijatan način. To jednostavno ne može da izađe na prijatan način, a mora da izađe nekako. I bolje pustiti. Jer ako ostane unutra, on će da... Evo, to je to. Recimo, ako vrlo često kad nam curi nos, mi vrlo često, umjesto da pročistimo te puteve, vrlo često sprečavamo to. I kad to sprečavamo, onda nam se zapuši sinus. I sad je vrlo, vrlo, jel tako, česta ta situacija da imamo problema. Da, hladno vreme, da. Da imamo problema sa sinusima. Prosto, skoro svaki čovjek ima nekih problema sa sinusima. To je praktično zbog toga što to su praktično kanali, to su kanali svuda ovde i jednostavno ti kanali treba da budu prohodni. Ukoliko postoje na tom, znači kao posledica prehlade, taj sluz koji treba da izađe, on je krenuo da izlaze, a mi ga zaustavimo i onda on će negde tamo da otvrdne i da zapuši puteve. A kroz te sinuse prolaze i krvni sudovi, prolaze i nervi, zato nas toliko to boli. I ne samo što nas boli, nego može da izazove razne druge probleme. Znači, kad pritisne krvni sud, kad pritisne nerv, onda prosto imamo i neurotičnu bol čak. Jel vi rešavate probleme sa sinusima? Sa sinusima rešavamo probleme vrlo, kako da kažem, uspešno, time što je preporučljivo da se sinusi rešavaju kombinovano, znači sa inhalacijama, eventualno sa infracrvenim zračenjem i svakako sa masažnim tretmanima. Mi sa masažnim tretmanima rešavamo u većini slučajeva, recimo, evo, glavobolje, rešavamo sinuse, sinusne glavobolje i uopšte sinusi prorade. Međutim, preporučljivo je to da se radi u toplijem vremenu. Recimo, to pročišćavanje praktično sinusa je preporučljivo da se radi kad je
vreme toplije. Kada nije ovako hladno. 011-285-2528, javite se da čujemo šta je vaš problem, šta vas možda muči danas, a sutra neće, jer je pregled u ordinaciji za samoiseljenje Regenezis besplatan i možete odmah da zovete i da zakažete svoj termin već i danas. Ono što sam čula proteklih dana, mnogi kažu jao, steže, koči, recimo lumbalni deo leđa i posle par sekundi popusti, aha, dobro je, to je prošlo. To nije samoiseljenje, da objasnimo ljudima to što je prošlo na trenutak i što će za nekoliko dana možda opet da stegne, pa što će četvrtog dana to da bude još gore. Pa vidite, evo opet da napravimo, kako da kažem, neko poređenje. Vi radite na kompjuteru i odjedno vam se nešto pojavi, je li tako? I to što se pojavi blokira nešto, ali prođe. Je li tako? I vi to ostavite. I to se tako nekoliko puta pojavi, odjednom kompjuter crkne, blokira skroz. Ili auto. Nešto čujete sad, neće malo. Kvačilo dobro ne podiže, ali dobro podiže, pa sad se nešto poboljšalo i tako dalje. I odjednom auto stane, blokira. Sad, hoću da kažem, mi smo mnogo svesniji kad je u pitanju kompjuter i auto. Znači, odmah se uplašimo i idemo da to proverimo. Ili odmah se javimo nekome da pitamo o čemu se radi, je li to opasno da mi se ne blokira kompjuter, šta ću bez kompjutera. Znači, prosto ne mogu da živim bez kompjutera. Ali kad se nešto desi na kičmi pa to prođe, onda nije to problem. Evo kao prošlo je malo, koči, koči, pa je prošlo. Prošlo je, znači, ispada da ja ne mogu da živim bez auta i bez kompjutera, a mogu da živim bez kičmi. Jasne. I bez nerova i bez tih stvari. Znači, to je ta... Naša logika nelogična. Jeste, to je ta naša svest. Brinemo se više, mnogo više o onome što na kraju krajeva može da se kupi, može da se popravi, može da se uradi. Pa to je valjda zato što smo platili, zato i brinemo. Da smo, pa to je to. Svesni sopstvene vrednosti, možda ne. To je vrlo dobro razmišljanje. Znači, to smo platili, ali nismo platili svoje zdravlje, niste platili svoju lepotu, niste platili znači svoju kreativnost i tako dalje. I onda vam je to palo sa neba i jednostavno to ne košta ništa. Uzima se zdravo za gotovo. Ne treba to da održavamo i ne treba da se brinemo o tom. Jel tako? Vi vrlo dobro znate šta znači. Znači, kako treba da se održavamo, da lepota treba da se održava, da ne može to tako da se shvati. Upravo tako. Upravo tako. Tako nemojte ni svoje telo. Eto, to malo koči. Bolje je doći što pre na masažni tretman i videti to malo što vas koči da prođe, da ne ide, da ne progresira dalje. Pa uvek kažemo, preventiva je mnogo moćnija od kurative. Znači, to preventivno delovanje uopšte, ne samo u slučaju zdravlja, u slučaju društva, u slučaju bezbednosti, u slučaju bilo čega. Znači, preventivno delovanje je ključ svega. Evo, jedan kolega neće zamjeriti što će upotrebiti njegov slučaj. Kaže, malo ga je tako kočilo, onda jednog dana, kako je hteo da zakorači, potpuno mu je noga blokirala i pao je. Dakle, to je isto jedan od tih slučajeva. Pa često puta se dešava, znate, pacijenti kažu, to mi se odjednom desilo. Odjednom. Ali on sam priznaje da je to nekoliko puta kad krenemo malo da pričamo, pa on kaže, pa to mi se desilo pre toliko i toliko godina, u jednom trenutku sam ja nešto ovako podizao, pa nešto je kvrcnuo, ali to je prošlo. Pa posle toga sam se malo bio ukočio, ali to je prošlo, pa posle ovo, pa posle ono. I shvati prosto da je to nešto se desilo. Već hronično i traje. Ili imao je neki, ili imala neki udarac, neki pad, neki saobraćeni udes manji, pa je ono bio neki trzaj levo, desno i tako dalje. Mislim, sete se oni kad krenemo da pričamo o tome i shvate da to nije došlo odjednom. Nikad ne dolazi ništa odjednom. Znači, ukoliko mi prosto umemo da slušamo svoje telo, a naše telo nije neka mrtva materija, nego je obdareno, znači, životom, prosto imamo dušu, znači imamo emocije, imamo moć da osjećamo, imamo tu samosvest, što znači možemo da budemo svesni sebe i imamo tu duhovnu komponentu, kreativnost, znači tu neku kreativnu silu koja nas prožima. Prosto mi treba da budemo i možemo da budemo samosvesni svega što se dešava, ne samo oko nas, nego i u nama. Paradoksalno je to, evo, uzmite u obzir, mi mnogo više znamo i obraćamo pažnju na ono što se dešava oko nas. Mnogo manje obraćamo pažnju na ono što se dešava u nama. Znači, prosječan čovjek više zna kompjuter koliko delova mu, evo sad, ne postoje mlađa osoba koja ne zna, znači oni barataju sa tim pojmovima i prosto to je neverovatno šta sve znaju, a recimo da ih pitaš gde im je želudac, gde im je slezina, zašto to služi, kako
se sve to dešava kad recimo nešto pojedeš i šta se dešava sa hranom, gde ide, šta, kako i tako dalje. Kad ga pitaš o auto, on zna tačno kad mu staviš gorivo šta se dešava, a što se tiče čoveka, ne zna. Da, kako ti rade mišići, kako ti rade zglobovi, šta se u stvari dešava, na koji način se to sve dešava, koja hrana kako utiče i koje ponašanje kako utiče na sve to. Znači, to prosto uopšte nas nije briga. Tako je, kao da smo to skrenuli, da je to potpuno nevažno. Evo, ja čak slučajeve imam da me zovu i kažu, ja vam molim te, jel možeš da pitaš Jordana, malo mi trni butina, pa jel to možda od kičme? Dakle, evo, počeli su ljudi mene da zovu da vas pitam. Čak ne idu dotedni da vas pozovu, iako je pregled besplatan, da pitaju i da dođu. Pa svi su ti problemi složeni, kompleksni, nikad ne može da bude to tako prosto i jednostavno kao kod mašine. Često puta i kod mašine nije baš tako. Znate, sve su komponente povezane u kompjuteru i recimo u auto i na određeni način deluju, ali tu je prostije, može da se kaže, zbog ovoga, ovoga i tako da. A kod čoveka je to mnogo složenije. Da čujemo šta muči naše gledalce. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Dobar dan, zovem iz Kragujevca. Slušamo vas, samo utišajte to na televizoru. Utišala sam, znači to. Evo slušaj. Zovem iz Kragujevca. Halo? Čujemo vas. Kragujevac ovde, Kragujevac. Evo ovako, ja sam dijabetičar sa poluneuropatijom na nogama i nepok, totalno. Noge su mi odsečene, znači oduzete noge. I leva i desna, puna sam vode. Ja sam razgovarala jednom prilikom sa doktorom, pa sam htela da vidim da li može posle Božića odmah se zakaže i ja bi došla bi iz Kragujevca, ovdje su me dve godine sam u krevetu, dve godine. Možete, naravno, pozovite ovaj broj 011 40 71 255, odmah zakažite pregled, a evo da čujemo i malo objašnjenje vašeg slučaja. Znači, ukoliko ste teško pokretna, možemo da organizujemo i neki boravak i praktično rad u... Međutim, ja mislim da ćemo vas brzo osposobiti da budete pokretna. Može li uopšte toliko... da se izlečimo, evo? Da, dolazite. Evo, sad ću vam reći, pa vidite, kad je u pitanju dijabetisna neuropatija, takozvana dijabetisna neuropatija, to je disfunkcija nervnog sistema kao posledica tog fiziološkog poremećaja, znači tog metabolizma šećera. Kao posledica toga je, evo, i krvotok nije baš kako treba, i limfa ne funkcioniše i zbog onoga što se slabije krećemo. I sve je to povezano. Znači, ta dijabetesna neuropatija se ispoljava pretežno senzorno. Šta to znači? To znači da se gubi osjećaj. Pogotovo se gubi osjećaj donjih ekstremiteta. Da. To kreće od prstiju, pa tabani i onda se postepeno širi prema gore. U nekim slučajevima dolazi skroz do gore. Znači, prosto čovek ne osjeća svoje, može da ih pokreće manje više, ali ne osjeća noge, odnosno ne osjeća stopala, ne osjeća prste i jednostavno kao da hoda, kako da kažem, u vazduhu. Po jastučićima. Znači, to je sa jedne strane. Sa druge strane, evo, kod nje se javila disfunkcija i limfnog sistema, što počinje da postaje dosta opasno, jer tu se javlja insuficijencija krvotoka, znate. I kad se javi insuficijencija krvotoka, vrlo često se dešava nekroza kod takvih pacijenata. Znači, to mora da se razradi. Tu nema, ne postoji alternativa. Mislim, dijabetičari svi treba da obrate pažnju na svoja stopala najviše. Treba da obrađuju svoja stopala, ne smeju da dozvole da se jave takvi. Često puta se javlja i poremeće i cirkulacije, pa se javljaju ono kad pucaju kapilari, znate, prosto noge su pocrne, jeste, oko stopala ili pod koljenica cela i tako dalje. Još uvek nije pocrne, ali ja sam propustila da vam kažem da mi je polomljena levi kuk, mi je polomljen, pa me nisu operisali pre dve godine, a desnu nogu mi je polomila sestra jedna na urgentnom, ono, dok me je prebijala i presvlačila. Dobro, nije bitno. Pa dobro, sve je to bitno u principu. Vi svakako morate da dođete na pregled. Međutim, znači, dijabetisnu neuropatiju mi rešavamo dosta uspešno. Znači, rešavamo skoro uvek. Da ne kažem uvek, jer mislim takvo nešto ne treba da se kaže. Ma makar cele u kolica, makar do kolica. Pa dobro, tako rade, tako pričaju pacijenti, međutim, mi ih oporavimo da mogu da hodaju. Ali tu mora da postoji interakcija.
i treba da se shvati da jednostavno pacijent treba da učestvuje u svemu tome, da sluša savete i da istrpi određenu tu proceduru koja ume da bude i neprijatna. Znači, mi treba da probudimo sve to. Kroz naše, znači, tretmane mi ćemo limfu da razradimo. Svakako ti otuci će da nestanu. Ti otuci su kao posljedica toga... I stomak mi se spustio se stomak. Ti otuci su kao posljedica toga što se slabo krećete i jednostavno limfa ne funkcioniše kako treba. Limfa funkcioniše na principu mišićne aktivnosti i to aktivnosti ovih poprečno-prugastih mišića, znači skeletnih mišića. Doktore, znači, može li moj muž da dođe sa kompletnom dokumentacijom, sa analizama? Vi svakako treba da dođete sa kompletnom dokumentacijom. Ne, ne, on da dođe prvo, vi da pogledate. Može, pa može, neka dođe, nema problema. E. Ili pošaljite putem interneta. Ne, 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 doći će on, on će lično da dođe. Na dobro, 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 upišite 40 71 255, javite se. U ćošku piše. Eto, tako je. Bravo, pregled besplatan, još jednom ću da napomenem. Hvala vam, nadam se da ću makar do kolica rođe. To bi bilo sjajno. Teško je 24 sata sedeti u krevetu. Pa jeste. Tako je, upravu ste i... Namučila sam i porodicu i sebe i sve. Tiži i živci su mi otišli i mene. Nemojte da gubite veru. Hvala što ste se javili, veru, ne smete da gubite, a evo našli ste i nekoga ko kaže i tvrdi da će vam biti bolje. Prema tome, to su najlepše vesti na ovaj današnji dan. Pa vidite, sad nikad izričito ne sme da se tvrdi u ovoj našoj oblasti, jer su mogući raznorazne stvari, ali na osnovu ove neke kliničke slike, mada tu ne može jasno da se vidi sve, znači treba da se pogleda ta dokumentacija i kompletna ta anamneza. Na osnovu toga će biti jasnije, najjasnije će biti na osnovu pregleda i tu će moći da se daju jasnije prognoze. Međutim, hoću da kažem, ta neuropatija je specifična stvar. Reći, neuropatija može da se desi kao posledica disfunkcije, to znači poremećaj samih nerava ili patološki proces na nervima, znači tu se dešava neka razgradnja tih nerava. Neko oštećenje nerava se dešava. Međutim, kod dijabetisa je to specifično. Znate, teži je slučaj kad to dolazi iz centralnog nervnog sistema i onda su ti nervni putevi projekcioni, vrlo složeni i te situacije, ili iz kičme, recimo. U ovaj slučaj je praktično za nas, može da se kaže, lakši, znači ako ne postoje patološka situacija na samoj kičmi. A često puta se dešava i kombinacija svega toga, pa čak i kombinacija sa ovim, sa klasičnim neuropatskim stanjem. Ali evo sada moja konstatacija, masažni tretman može samo da pomogne. Jeste, ova takozvana dijabetisna neuropatija je, nije čista i jasna neuropatija, mislim, kao što je ona, kao što je klasična neuropatija, nego to je neka metabolička, neko fiziološko stanje koje je kao posljedica tog poremećaja. Znači tih fizioloških procesa što se dešavaju. I hoću da kažem, mi to rešavamo vrlo, vrlo uspešno, zato što nije ta klasična. Ta klasična neuropatija se mnogo teže rešava. Tako, eto, dakle, nova nada se definitivno probudila. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Halo. Slušamo vas. Mi vas čujemo. Halo. Halo. Čujemo vas, izvolite. Dobar dan. Dobar dan i vama. Hteo sam vama, vašem gostu i vi svima u studiju da poželim srećnu novu godinu i sve božićne praznike. Hvala. Hvala. Ja sam mladi gospodin za doktora. Mladi gospodin. Ja, zahvaljujući SOS kanalu, došao sam do doktora, ali bio sam beznadežan slučaj. Opustio sam se, hodao sam sa pomoću hodalice, trofirali mišići, zahvaljujući doktoru i gospođi Menčetu, mene su povratili u život. Prohodao sam i sve je bilo u redu dok moja jedna nepažnja ili ne znam šta je došlo do toga, ali zahvaljujući njima ja lepo hodam i želim im sve najbolje. Hvala mnogo što ste se javili i što ste podelili sa nama tu lepu vest. Vi znate o kome se radi, ste prepoznali glas. Pa jeste, mislim da on je tu u blizini nas tamo negde na Vidikovcu živi.
Mislim da sam prepoznao, da. Da, i evo da kažemo, ovo je nešto što je vama, pretpostavljam, najveći dar i najveća radost, zahvalnost pacijenata. Pa jeste, gospodin se dosta, mislim, shvatio je to ozbiljno, dolazio je, ne znam koliko, jedno 20 tretmana, mislim da smo odradili i napredak je krenuo da se osjeća odmah, praktično, nakon nekoliko tretmana, a stanje je bilo vrlo, ono, kritično. Kod starijih ljudi je problem u tome što se teže podiže ta situacija, dolazi ta psihoza, regeneracija je opala i to je mnogo, mnogo kompleksno. Dakle, strpljenje. I tim i tome ih učite, je li tako? Pa strpljenje, saradnja i aktivnost. Evo, on je, na primjer, slušao, on je radio kući vežbe stalno, pokretao se stalno, stalno je pokušavao i tako da... Je li ta hodalica sada sklonjena? Jednostavno se ispravio. Hodalicu smo izbacili, da. Sjajno. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Utišajte to na televizoru, molim vas. Evo, ja sam, Milo, prvi put se javljam, ja sam Milorad Popovski. Slušamo vas, Milorade. Imam artritis, gišt i sad me je to steglo. I imam problema, bole me od kolena obe noge. Od kolena prema dole? Da. I ne mogu da hodam na obe noge. Kad hoću da idem, ja moram da stanem na ivicu stopala ili na petu da hodam. Jel može da savijate kolena? Mogu. E pa to je takav poremećaj, to je znači nešto kao neuropatija, mada nije neuropatija ili ne znam kako se to zove u medicini, fibromijalgija i tako nešto. Međutim, nije to bitno u principu, mi ne idemo po dijagnozama jer mi radimo kompletan tretman koji traje oko 2 sata, radimo celo telo i rešavamo praktično ono što se kaže u korenu probleme. Znači ovde se pretpostavlja da postoji neka disfunkcija, prosto evo ta praktično neka fiziološka disfunkcija, nervi ne funkcionišu kako treba, tu su meka tkiva u pitanju svakako, znači nisu zglobovi. Teža je situacija kad su zglobovi, znači kad ne možemo da savijamo kolena. Doktore, mene bole i levi i desni zglob me bole, ali pomalo nekako... Dobro, to vi mislite da vas boli zglob, međutim bole vas meka tkiva oko zgloba. Tako je. Oko zgloba, što znači nervi, mišići, tetive, ligamenti i tako dalje. Znači, to sad bol je, ona lokacija bola je specifična. Ajde da vam kažem, pregled besplatan, 40 71 255 011, pozovite odmah i zakažite pregled. To je ono što će biti vama verovatno jako značajno. Znači, treba da vas vidimo, treba da vidimo vašu dokumentaciju, anamnezu i onda ćemo vam jasnije reći. Na osnovu toga što kažete, ja mislim da ćemo rešiti vaš slučaj. Tu je ili problem sa samom kičmom ili neki drugi funkcionalni problem, ali mora da se radi kompletan tretman da bi se sve to razradilo. Sad, kao posledica ovoga što on otežano hoda i ne osjeća to, često mislim... desit će se i ono što se desilo sa prethodnom gospođom, znači da počnu noge da otiču. Desit će se i disfunkcija krvotoka, jer nervi kontrolišu sve, uključujući i krvotok. Doktore, mogu da kažem nešto? Kažite. Prvo sam primao ketanol injekcije, pa mi nije pomoglo, pa onda sam sad... Dobro, tako se tretira giht. To su kortikosteroidi koje, kako da vam kažem, mi u principu ne preporučujemo. I sad ne bih o tome pričao. Treba da dođete jednostavno da vas vidimo i da krenemo da radimo. Mi radimo rukama, ne dajemo medikamente, preporučujemo neke suplemente ishrane, ove bionutride, mikronutride, koje praktično nisu lekovi, nego su moćne supstance koje podižu imunitet i uopšte snagu i energiju u organizmu. Znači, naš cilj je da otklonimo te zastoje koje postoje u komunikaciji, nervnoj komunikaciji, limfnoj komunikaciji, krvotoku i uopšte, znači, prosto da podstaknemo da organizam prihvati svoju
da prihvati svoju funkciju, odnosno da mozak uspostavlja, pre svega nervni sistem, da uspostavlja kompletnu komunikaciju. Znači, evo, klasično u ovom slučaju je narušena komunikacija između mozga i određenih delova tela, u ovom slučaju donjih ekstremiteta, i kao posledica toga, znači, mozak ne može da kontroliše situaciju. Sad zamislite, recimo, prosto, ako treba vi da kontrolišete situaciju sa nekim udaljenim delovima terena i tako dalje, i komunikacija prekinuta, vi ne znate šta se tamo dešava. Ili pretpostavljate šta se dešava. Tako i naš mozak, kad se poremeti komunikacija zbog nečega, znači može da bude zbog kičme, može da bude i neki neurološki deficit, ali u ovom slučaju je verovatno problem ili u lumbalnoj kičmi ili neki metabolički poremećaj, evo, slično nešto kao dijabetes, koje je dovelo do te neuropatije ili do takvog nekog stanja. Mi ćemo da razradimo, znači da nervi prosto prorade, odnosno da ta komunikacija prorade, mozak će da primi tačne informacije šta, kako je stanje na terenu, i mozak će da preduzme odgovarajuće mere. Upravo to, ja gledam to ipak kao neki odron na putu gde vi objektivno sagledavate situaciju. Da. Tako da, znači, naši tretmani se sastoje od toga što, znači, mi radimo masažni tretman koji traje oko 2 sata, radi se detaljno celo telo, i cilj je da razradimo sve to. Znači, i prosto postepeno se to vraća. Evo, on recimo ne može da hoda zbog bolova na celom stopalu. To je taj, u ovom slučaju, drastični senzitivni poremećaj. Znate, evo ovaj, u prethodnom slučaju smo imali senzitivni poremećaj, ne osjeća, ali nema bola. A u ovom slučaju, kad recimo postoji drastični bol, to je opet neki poremećaj motorike, odnosno senzorike, osjećaja, ali je veća, kako da kažem, još veća nada praktično. Jer bitno je da osjećamo. Upravo to. Kad osjećamo, znači postoji nervna komunikacija. Ta nervna komunikacija je kad osjećamo drastično. Znači osjećamo bol drastično negde gde prosto ne treba da postoji bol zato što recimo nema povrede. Razumete, mi treba da osjećamo oštru bol ako postoji neka povreda ili ako je zglob izmešten ili nešto se desilo, neka trauma, neka povreda. E sad, u ovom slučaju nema tako neke situacije, a mi osjećamo, znači to je taj senzorni poremećaj. Prosto ti receptori za bol ne funkcionišu onako kako treba. Međutim, ipak funkcionišu. Što znači da mi ćemo to... Samo ih treba probuditi, ili tako, da tako kaže? Ne da ih probudimo, nego da ih, kako da kažem, harmonizujemo. Da prenose ono što treba da prenose, a ne da daju signal. Tako, ovako lakše sa tim vašim primjerima, lakše shvatamo o čemu se radi. Kao što ne treba, znate, to vam je ono kao, prosto stižu impulsi koji nisu tačni, znate. Praktično. Kad se prevežu plava sa crvenom i crvena sa plavom, hajde tako da kažem. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Zovem u vezi, prvo bih pozdravio vas sve u studiju. Hvala takođe. I vam sve najbolje u ovoj godini na Stupići. Hteo sam doktora da pitam, ja inače 15, odnosno više negde 20-ak godina, inače imam 56 godina, 20-ak godina bolujem od Bechtjerovog sindroma. Pa sam teo doktora da pitam u vezi Bechtjerova kako, šta i... Pa vidite, to je specifična stvar, to je relativno retka, kako da kažem, dijagnoza. Još jednom da kažem, mi ne idemo tačno po dijagnozama, znači mi radimo tako što rešavamo kompleksnu situaciju. To je u svakom slučaju poremećaj neki suptilni na nivou celog organizma. Uvek je to tako. Nekad je autoimuno, nekad je sistemsko, nekad je onako čisto fiziološko, metaboličko i tako dalje. Međutim, uvek je to neki poremećaj koji može da bude ili na nekom suptilnom nivou unutra ili na spoljašnjem nivou kao posljedica traume, kao posljedica života, kao posljedica nečega što se dešavalo u životu, kao posljedica, znači, bilo čega. Međutim, mi radimo kompleksno. Radimo komplet celo telo, recimo, ne zadržavamo se tačno na to i da rešavamo samo taj problem, jer sve je povezano sa svim. Znate, kad sve proradi, onda jednostavno organizam nađe svoju ravnotežu i reši problem. Svakako mi treba da mu pomognemo. Znači, naš organizam, evo, i u ovom slučaju i u mnogo slučajeva jednostavno ne može sam da izađe na kraj. Naš organizam svakog trenutka izlazi na kraj sa ogromnom mnoštvom problema. Znači, u svakom trenutku se dešavaju
na prvi pogled beznačajne stvari koje mogu da budu fatalne po naše zdravlje ukoliko nam ne funkcioniše imunobiološki sistem i uopšte taj neurosistem i cela ta fiziologija našeg organizma. Ali evo, dešava se da jednostavno ne može sam sistem da reši. U tom slučaju tražimo pomoć. Tako je, pregled je besplatan, evo, to ću još jednom da napomenem. Znači, treba da ponese tu dokumentaciju, da ponese sve to. Mi razmišljamo, kako da vam kažem, na drugačiji način. Znači, ako ste dobili dijagnozu, ne znači da je to presuda koja ne može da se opovrgne. Znači, i kad dobijemo presudu, imamo višu instancu, pa onda se žalimo i možda presuda nam bude ukinuta, što znači, ne mora da znači da je to kao prvo i osnovno tačno i 100% tako. Drugo, ne mora da znači, ako su vam rekli da je to nešto neizlečivo, da je ovako, onako, isto tako to ne mora da znači, jer prosto jednostavno imamo slučajeve u praksi, koliko god bili retki, da jednostavno beznadežni slučajevi se potpuno izleče. Prema tome, znači, svaki slučaj je individualan, treba da dođete da vidimo, mi gledamo stvari, znači, drugačije. Kad vas pogledamo i pogledamo svakako vašu dokumentaciju, to je izuzetno bitno. Da. I mišljenje, znači, stručnjaka. Kompletnu svoju dokumentaciju. Kompletnu dokumentaciju zajedno sa terapijom koju primate, znači, sve to da zapišete. I onda ćemo da stvorimo sliku i na osnovu tog našeg pregleda i intervjua sa vama, mi ćemo da prosto znamo tačnije neku precizniju sliku i da vam jednostavno predočimo prognozu. Da. Hvala na javljanju. Dakle, 011 40 71 255, pregled besplatan, to je dobar poziv za sve vas da se javite, da zakažete svoj termin. Pretpostavljam da će većina vas to želeti odmah nakon Božića. Vi radite, jel tako? Pa mi u principu radimo sad, mislim, pomoć ljudima je, to je poziv, ono što vi kažete. Evo i u Bibliji lepo piše, Isus Hristos je, znači, pomagao ljudima što se tiče tog iscelenja i u praznicima. Zato je došao i u neki sukob sa tim farisejima, jer jednostavno kaže ljudima, ljudi treba da se leče i kad je praznik. I kad je praznik, tako je. Znači, ne može čovek koji je bolestan subotom ili praznikom da se ne tretira, jer mora da se pomaže. Tako da postoje službe koje rade uvek. Vidite, ono što je bitno, pa takve službe bi trebalo da rade uvek. Znači, to je to. Lekar i iscelitelj, treba da budu lekar i iscelitelj 24 sata. Znači, ne može sad, mogu sad, ne mogu. To važi i za službu policije, za službu vojske. Ne može vojska da kaže sad, ili policija, sad je praznik, pa mi ne radimo. Znači, mora da se pokrije sve to. Upravo tako. I druge ove službe. Mi insistiramo, znate, odnosno nastojimo da čoveku objasnimo. Znači, da čoveka osvestimo. Odnosno, da mu objasnimo kakav je njegov problem. Znači, to se vrlo retko dešava u medicini, da se čoveku objasni. Čoveku se da dijagnoza i ta dijagnoza je nešto kao tako palo s neba i prosto presude i nešto strašno i sad čovek ne zna šta je to. Lekar nema vremena da priča sa njim i on sad pokušava da pita ovoga, onoga i tako. Mi nastojimo da mu objasnimo. Znači, zato imamo tamo u našoj ordinaciji tolike te slike i slajdove i sve ono što... Slike, slajdove, čuda, to obično nema po ordinacijama, ali ja sam to namerno stavio da ljudima objasnim i da im kažem, evo, ovo dolazi odavde, ono dolazi tako, onako, takva je građa, funkcija, anatomija. Imamo još jednu vezu. S obzirom da nam vreme ističe, ja, evo, skratit ćemo ovaj deo i odmah uključiti vas da nam kažete vaš problem i uputiti vas odmah da se javite na broj telefona 40 71 255. Da vas čujemo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Htjela bih da pitam doktora i da vas pozdravim, poželim sve najbolje takođe u životu. Takođe. Ne bolujem od šećerne bolesti, ne bolim ništa, ali jako bolujem od nogu, stopala, mekih tkiva i to. Jedva hodam, ne znam šta da radim, kome da se obratim. S tim pominjem da imam jako velike vene i da su mi došle do pucanja skoro. Evo, slušajte odgovor, a javite se i zakažite pregled, vidite, pregled besplatan. Znači, mi u principu uvek znamo šta treba da radimo, tako da... I vi znate jer ste se javili u program. Izvolite kod nas, mi ćemo da pregledamo, da vidimo vaš slučaj i da mislim, evo, opet da kažemo, ne postoje nerešivi slučajevi, bez obzira koliko bilo teško, nemoguće i bez obzira ko šta kako kaže. Znači, dok smo živi, imamo
jednostavno šansu dok ima veka, ima i leka. Znači, konkretno treba da vidimo vaše stanje, da vidimo da je, prema onome što kažete, to je nešto specifično, nije baš nešto klasično. Znači, jednostavno treba da dođete, da ponesete to što imate od medicinske dokumentacije, znači tih diagnostičkih procedura, eventualno i snimaka ili nešto, evo, ako imate problema sa venama od kardiologa, verovatno imate neke nalaze ili mišljenja. Mi ćemo da uradimo naš pregled i da rešimo. Znači, mi, naši tretmani deluju i na proširene vene. Deluju tako što razrade ceo sistem i vrlo često se vene povuku. To se vrlo, vrlo često dešava. Eto, dakle, čuli ste savete. 40-71-255, pregled besplatan, pozovite i lepo provedite predstojeće praznike. Prijetno. Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011-407-1255 i 061-1766-029. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiscelenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričamo ovo radi reklame, našao sam stvarno čoveka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me je oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoiscelenje Regenesis 011-233-9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, jer ja da nije istina, ne bi to pričao, stvarno mi je mnogo pomoć i ja bi mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko.